Vukićina porodica, Damire, čerka i muž, je li tako? Čerka Palala, ne, ovo je brat Aha. Bole, muž je upravo kod supruge, Aha. ili kod Vukice, kako već, da, ali manje više. E je sad jedino što je smešno u svoj priči, što je Bole malo velik. Mhm. E sad da li je to do genetike ili do nečega jeste, ali inače je jako dobar. Mhm. I Palala je dobra, ali Ali ne pruže ruku bliže. <laughs> da, da. e, a, ona je malo prgava, tako ste je naučili, opet je to salaš, pa mora malo da čuva, jel da? da? Da, mora da čuva. Ču, u principu i on je, ovaj, oni su najbolji kad su čoporativno. Da? Onda najbolje deluju, što se pokazalo jedne prilike. Ko je bilo? Pa vijeli su živino. <laughs> Jedino to. Mislim, ovo, ovaj, a na kapiju ne sme niko ući. Od velikog psa se ne boje koliko od njih. Mm -hmm. jel opet kad krenu četiri gera na tebe, mm -hmm. ono, E sad, ovo kod tebe, naravno, Vukica i njen muž. Vukica i Bubi. Bubi je naš prvenac, godinu dana pre Vukice smo ga dobili i on je jada završio na salašu, inače bio u kućevnik, jer da, kad smo dobili Vukicu puno je i ove, igrom slučaja Vukica ostala trudna, zahvaljujući Damiru i padu sa bicikla. Loš proračun. Loš Ali ove, to je Vukica porodica. On je brako jazavičar. Brako jazavičar, da, on je dugodlaki, ona je oštrodlaki, a ispali su ovo dvoje U stvari, svoj četvoro kućiće je ispelo da. ovako, dva smo poklonili, a dva sam zadržao meni. Uh -huh. E, a kad uporedite brako Jazavičara i ovog običnog Jazavičara, ko je stabilniji po karakteru? Uf, pa isti je karakter, karakteristi. I... On je razmažen, uh, nije toliko ljubomoran, zato što je ovde, ali... ovaj, Bole. Da ne znam šta da ti kažem. Gdje sad da ga uzmeš u ruku, on bi zaspo. E, ali čekam, nisi iz istog legla, bole i vuki. Isto, da, bole palala. Bole palala, da, samo što... Uh, bole pa lala, da, samo što je on ispao ovako veliki, ne to znam. Ona je ne ženka, ona mora biti citnija. Ona, ona, ona ženka, on je mužan. Ali ove, on je baš krupan. Verovatno genetika neka sa bubijeve strane je. Ili mešavina, ili nešto jeste, ali je, jazavičar jeste, samo što on u šali, ja kažem, ja sam imao ranije uh, basete, da je reinkarnacija basete, ali mene jako posjeća na baseta. No. I krupne šape, i grup glas, i velike uši. I nertan. I leni. Inertan. I kompletno sve. E sad ona je... Pozim, molim te što su mirni, ne mogu da verujem On, i, i oni sve razumeju. S, ja, pa oni, ja oni, da, sve razumeju, da, ja da. Da, da. Oni su priča za sebe. I uopšte ne svađaju se sa mačićima ni sa ovom oslovom živinom. Ovde se svi slažu. Ne, ovde se mačićima, ne, uopšte, ne svi slažu. Evo, cirkus je došao, ne. Ovde se svi slažu, niko nikog ne dira. Tako su naučeni. I ne smo da diraju. Tako su naučeni. Damire, ova vam je nova tura mačića koja se obrela slučajem na vašem salašu. U principu ja stalno imam mačke, ali ova nova tura mačaka je nešto posebno zato što hoće na ruke uglavnom. U principu neće ni, ali ove sam ja malo više razmazio, sad su možda malo nervozni, ali osim kirao ja i mačke volim. Ali ti najviše voliš crne mačke ne. i, i žute, jel? Ja? Crne i žute, da, i masa samo po sebi. Ja ne znam da li klasi sama ovaj odredi, ali uglavnom mačore ostavljam, pošto su posle godinu dana, posle polne zrelosti, oni odu, tako da... Da, ipak je ovo salaš. Ipak je salaš, ovo, i, ovo. i oni odu u atar, odu... Što moj pokojni otac rekao, odu u ajduke. Ove, <laughs> i, I ne vrate se, redko koji se vrati, bude kratko i odu. Sedam mačora imamo, sad imamo šestora, ovog ovaj nismo uhvatili. Ali, ovaj, pošto Damir voli žute i crne mačiće, onda mačke i prave poporođbenje mačiće. <laughs> Vi spade, stvarno poporođbenje da bude uglavnom sa žuti i jedan o, i, imena, kad dajemo, ili je Čeda ili Boda, crno-beli je uvek Zvonko. <laughs> Zašto je Zvonko? Ne znam, ali to je tako, ovaj, e, imao sam e, gospođi jednu koja je imala žutog mačka, uvek je bio Čeda, to je moj gazeta majka, mm -hmm. iz Palanke, i valjda od toga ostalo o, da žuti mačak uvek bude čeda i ostalo je čeda. Ali kako su one miroljubive, kako ih psi ne diraju, što misliš, je li to vaša zasluga ili su mačke same po sebi e, e, tako stvorene? No, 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 moja mora, moja, neka strgoća mora da se zna. Dok su mali morao sam da ih čuvam da i ne bi potavanili, čim su prohodali znali su da postoji nešto u šupi što ne sme da se dira Evo, vidiš i sama da ne dira niko nikoga, tako da... E, ali čisti su, lepi su, nisu imali problema sa očima? Ne, za sad nisu. Nisu, ovo... Ja mislim da je do, do mačke to, jer da. ih je umivala, a kad su stasali malo veći, ja sam ih sređivao koliko mogu, ovaj, ali u principu ne. Pa dobro, Kamilica pa... Kamilica mleko i ona krema protiv oči, ovaj... Da. Za oči, za oči da, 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 Problem sa očima je znak parazitarnog oboljenja. Da? Ove, međutim, oni, kad imaju, kad imaju parazite, ali ove, nemaju, tako da nismo do imali problema s njima. Pa šta ćete s njima, ćete ih pokloniti? Ne, ne mogu. Ne, ne može to nikog voleti ko ne. Ne, oni će odrasti i oni će otići. Da. do sledećeg jeseni možda ostane jedan, dva, odu. Predomne... Vi ih ne terate eterate? Ovaj... Ne, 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 sami, sami, polna zrelosti, oni odu sami, ja do, do skoro je bio beli mačak tu, otišao je i e, stariji od ovoga isto, otišli su, nikog mi ne eteramo, tako da... Znaš kako mi ovaj... Da dam, ne mogu, na, ne na ovom kori. salašu Damir lovi miševe, a mačke jedu granule. <laughs> Da, <laughs> Divan život. Dobro, divan život, da. I vravce lovim, da, ravno, da. <laughs> da miško je trogodišnji labud. Četvorogodišnji. Četvorogodišnji labud mi smo miška dobili kao siroče jedne zime. U stvari dobili smo dva labudića mala. I jedan je uginuo jer je bio skroz mokar. A miško je ostao. Miško je ostao na salašu, odrastao s guskama И ту i, родила tu se rodila jako velika ljubav između njega i Guske. Na našoj devojku. Na, našoj devojku jako se zaljubio u Gusku i izveli su nasad Guščića, njih dvoje, međutim posle ga Guska ostavila. I kako sad njih dvoje? <laughs> pa ne, sad ne kontaktiraju. Sad ne kontaktiraju, verovatno do proleća, dok Aha. ponovo nagon ne dođe, ali uglavnom je on sa Guskom. Ne kontaktiraju zato što nema nasada da ima nasad jaja, on bi čuvao to jaja, on otera gusku i on legne na jaja. E sad, šta se podrazumeva брига o tako malom labudu i pritom siročetu? Šta podrazumeva brigu? Meni je njegov princip u zao, ali ne mogu da ga ošenim. Ne mogu da nađem labudicu. A da ga pustim negde na kanal, i to mi je žao, ne znam kako bi ga prihvatili da. ostala jata, a i peca se bojimo u principu. Tako da sa njim dok smo mi ovde i on je sa nama, a zadalje ćemo videti. Ne traži puno, voli da se mazi, voli da se mazi kad on hoće. U principu, a kako vam to pokaže? Kad neće, raširi krila i onda ga ne diramo. A kad hoće, lako ga je uhvatiti i maziti. U principu ne diramo ga da ga odviknemo od ruku. Ako ga danas, sutra budemo pustili Da nema toliko dodira sa ljudima Ma ne, što bi njega nikad pustio Tebi žao mače da pokloniš Naravno, pa ne mogu eto nikom ništa ne, ne sim, Ovo bi jedno, jednostavnija varijanta da ga pustim Jel ima na kanalu kod nas, imaju palanci, da. uh, labudova, da. tako da ja mislim da će on da se snađe sa njima. Ako nađe ženku, to neće biti problem. Ti kažeš da ga pustiš, pa njega ovde niko ne drže, on je ovde slobodan. On je ovde slobodan, da. da ništa ograđeno nije, on, on čak i leti, on uzleće, ovaj, je da mu treba prostora na kanalu da uzleti, uzleće, napravi par krugova oko salaša i vrati se u svoje dvorište. Je. Jednom, smo, jednom smo čak imali... <laughs> situaciju. Zimsko doba, mi dolazimo peške. I ispred kapije sala, e, labut, ispred kapije je salaša. Kaže, da mi je reno labut. I mi uhvatimo labuda, pao, povređen labud, ništa mu ne fali. Neki. Neki labud. Nelina. I mi uhvatimo labuda i nosimo ga po salašu i tražimo miška. Eto, ima drugara. Kad ono miško. Jer nismo Iznenadio da nas je nadio, nikad nije leteo i on je napravio krug i tamo ostao i ja sam stvari držao Miška u ruci i zove Miška, a Miško je tu. Tako da, da sa njim je cirkus. On može da ode, ne, verovatno... Nije a taj kanal i vama pripada, je li tako? Taj kanal je u sklopu sa Laša, da. Verovatno nije imao prilike da vidi Labuda ili drugo jato i onda ne ide. Tu je vezan za guzke. Da ima prilike da vidi, verovatno bi drugačije pričam, Brilo. Ali... Ali do. čime ste ga hranili kad je bio mali? Još, ništa posebno, ništa ništa kao posebno kao živino, isto kao i živinu. I ovaj, o, o, ono što se daje pilići ima koncentrat, a posle samo kukuruz i on izađe na ispasu. Ovde je ono prednje dvorište na ispasu, ali u principu ništa. ništa Ove životinje posebno. ništa? Ne, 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 niko na njega ne reaguje. Prihvatili su ga kao gusku. I, I niko na njega ne reaguje. I tu se kod nas je jako, jako ovaj velika harmonija ovde vlade. Niko se ne dira. Znači, u početku je bilo, kad je on bio mali, guske su ga tukle, guskovi. Međutim, kad je on narastao, pa kad rašire krila tri metra, guskovi beže. Sad je sve okej, okay, zadnjih par godina. Ima Sad da. ima ranije bilo mnogo više životinja, ali eto, silom prilike, ovaj... Mora, moramo da smanimo. Ovaj... Ranije smo se bavili poljoprivredom, povrtarstvom, sad smo to sve prekinuli, Salaš je bukvalno vikendica, znači sad je mesto za uživanje. Dobro, ali opet je i ovo velik broj životinja. Pa jeste, jeste velik, ali to je, to je minimum šta je bilo i minimum mi bez, bez manje ne možemo i ne umemo. Bilo je, manje, bilo je i pataka, bilo je i moraka, međutim imali smo problema sa lovcima. Jel da? i nemaš kome da se obratiš i ostali smo bez pataka, bez moraka, ali u principu nije loše. Nije, nije loše. Automoto klub Bačka. Super članska kartica, besplatna popravka na putu i šlepovanje u zemlji i Evropi. Izdavanje registracione nalepnice bez odlaska u MUP. Jugoslovenske armije 22 021 604 3396. Automoto klub Bačka, 60 godina tradicije. Specializowana veterinarska ambulanta za male životinje Vava Vet Nudi, diagnostičke i ultrazvučne preglede, veliki izbor hrane i opreme za kućne ljubimce u vlastitom pet shopu se vrste laboratorijskih analiza, uključujući i genetske analize. Da vaše kuce i mace budu face, Vava Vet. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podrovlje Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Alisa, u pitanju je malo starija ženka, šta je bilo sa njom? Ona je jedna starija dama, nju su pronašli na ulici, ona je imala strahovitu ingvinalnu kilu, što znači da je došlo do, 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 pucanja trbušnog zida i prolaska znači, unutrašnjih organa ispod kože, da je baš onako bilo jako veliko i grozno izgledalo. Ove, ovaj, I tako se pronašli na no, ulici, ona je takođe jadna bila dosta izgladnjela, iscrpljena i tako. Kako se ti usudio da je operišeš? M star pas, M to tako izgleda loša. smo sve kako da. idu sve diagnostičke procedure koje idu, znači urađeni su testovi da li ima srčanog crva, da li ima bolesti, ove, koje mogu da naprave problem, urađene krvna slika, biohemija, znači sve se to ispita i kada se sve to vratilo ove, kao ok, kada je ona, videli smo da lepo jede, da se normalno ponaša, kad se cijela situacija malo stabilizovala, onda smo je normalno operisali i evo, sada je ko zmaji. I spremno za odomljavanje? I takođe je spreman za udomljavanje. Da već ima nekoga, s obzirom na to da ima ogrlicu pa liči, kao da je već pronašla vlasnike. Nažalost nije, sa starijim psima to jako teško ide. Mislim i mlađe pse je dosta teško udomiti, ali stariji, ovaj, teško. A velika je štetela, ono je jedan jako mio i dobar pas. I, i socijalizovana je podnosi društvo? Pa sad moram vam reći da ona ovako mala ovde vodi glavnu reč kada se pusti sa, sa, sa ovaj drugim psima. Prava je onako starija gospodja, ona zavede red ovaj, i ona lako pokaže ko tu kosi, a ko vodu nosi. Ali može sa drugim, ona je takođe tu je našla, ovaj, smo je našli jednog drugara sa kojim trenutno stanuje u boksu i njih dvoje su kao stariji bračni par, znači divni su. Prosto, prosto nekako kad bih bi udomili zajedno, ja mislim da bi to bilo idealno. Znači da i samo vidite kako oni zajedno spavaju u korpi, to je super. Stranilisana, naravno. Jeste. Tobi je lovac. Tobi je lovac, očigledno vrhunskog porekla, jel' tako? Samo je nekim čudom završio na ulici, gde je onda ovako ili onako ili zbog pade imunitete, ili loše iskrene, ili već ko zna zašto, ali uglavnom je popasao niz kožnih bolesti, među kojima je takođe ovaj, demodex i bakterije i gljivice, I on je takođe baš, baš grozno izgledao, ali evo popravljamo ga malo, još malo da ga ugojimo ove, i bit će bolje. Na njegovu nesreću on u podlozi ima alergiju, znači alergičan je na niz nekih stvari, između ostalog što iz okoline, što iz hrane, te je prinuđen da jede posebnu, znači hipoalergijsku hranu i... Ka sada kada jede, niti se češe i dlaka mu lepo raste i sve ide svojim tokom. Pa onda je možda on izbačen zato što je imao alergijsku tu reakciju, pa nisu prosto lovci, nije ima, imao upotrebnu vrednost. To je vrlo moguće i vrlo često kod lovaca i moramo priznati da je dobro prošao, pošto hoće oni njih i da smaknu kada im ne služe više, nažalost. Pa on je toliko dobar, toliko ima poverenja u ljude, radili ste puno s njim. Koliko je vremena prošlo od tog njegovog pronalaženja do dana, zato što stvarno dobro izgleda ova dlaka? Pa on je mi kod nas već, ja mislim, tri meseca. No, on je došao, krajem avgusta je došao, tako. Ovaj, I dobar je pas i dobro se slaže i sa drugim psima i nije uopšte ono agresivan i raspoložen je i strahovito voli da se igra i baš onako, baš je dobar. Znači, bio bi super za neku porodicu sa decom. Apsolutno, apsolutno. Koliko je on star? Da nije sedo ovo? Ili to je prosto taka boja? On nije baš u cvetu mladosti, ali nećemo reći ni da je jako star, da on je nekim tako srednjim godinama. To negde od četiri do šest otprilike. Tomi je prelepi mešanac, ali nažalost ima malo posledica od preleženog nevnog oblika štenećaka. Šta se dogodilo Tomiju? Pa to mi se dogodila ljudska nebriga, znači A. ovo je živi primer uh, zašto se psi moraju vakcinisati, znači vakcinišite svoje pse, to je najvažnija stvar, jer uh, to mi u suštini nije imao sreće zato što nisu brinili u njemu, ali je imao sreće zato što je uspeo od da štenećak da preživi. Jako malo pasa uopšte preživi štenećak, a oni koji ga prežive obavezno imaju neke posledice. Štenećak je virus koji gde god da krene, a može da krene na raznim mestima, da li su to oči, pluća, šape ili tako dalje, završi u mozgu. I uvek u mozgu na kraju pravi neke probleme i pravi neke promene. Da li su to epinapadi uh, ili, ili su to nekad trajne oštećenja u vidu tikova koji se javljaju najčešće na glavi, ali evo kao što vidimo kod Tomija dešava se i na zadnjim ekstremitetima znači on je, da kažem u ovom trenutku potpuno uh, e, zdrav u smislu da on normalno jede, normalno da. funkcioniš, on je veseo, on je razigran, on se igra napolje, on trči sa drugim psima i sve to, ali znači ima trajno oštećenje mozga koja prouzrokuje ove tikove on, ovaj, i, i te promene na toj zadnjoj desnoj nozi koje on jednostavno ne može nikako da kontroliše, niti ti ikada moći. Znači, opet ponavljam, znači, vakcinišite svoje pse, jer štenećak je oboljenje koje uništava nerne ćelije u mozgu na kraju. A to kad se uništi tu leka prosto nema. A on je pronađen kao mali bolest na ulici? On je pronađen, da, kad je mlađi bio, ali već sa, da kažem, preležanim tim štenećakom i već sa simptomima ove koje vidimo i sada. A on može da kontroliše se kad treba da, da obavlja nuždu? Apsolutno, apsolutno. Da. On kontroliše, znači, mokrenje, stolicu, Sve sve, znači on i on super je, on živaha, ha, znači da. ništa. I pametan, nema, sluša, sve to. Apsolutno. Znači i on nema nikakve bolove, znači nije u ta usmi, u tom smislu da on pati na bilo da. koji način, on samo prosto ne može da kontroliše tu nogu. I ima Sa, samo znači, to, znači koje... drugo je sve što se tiče rasuđivanja, inteligencije, to je neoštećeno. Apsolutno. Na. Apsolutno, čak čak i onako, ovaj pametnica jedna. I, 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 I zaista je apel na sve vlasnike da vakcinišu svoje pse. Mislim, ovo je samo možda tužno gledati, ali dobro je što on, on, ne trpi bolove. Potrudili ste se zaista da ga izlečite? Tako je, uradili smo sve što se uraditi može. Tanja, zatekli smo te u ljubkoj igri sa psima ovde u pansionu. Darwin, često si ovde? Pa koliko to mora da bude često. Mislim, nije sad ni podmoranje, ali pošto imamo pse kod njih, onda ih obilazimo i trudimo se da provodimo što više vremena sa njima i da im naravno olakšamo njihov uh, oporavak. Uh mm -hmm. Ti si prepoznatljivo lice u Novom Sadu, ne samo po svoje lepoti i pameti, nego i po konstantnoj brizi za životinje. Pa u suštini, mislim, šta da kažem, nisam sad baš toliko prepoznatljivo, ali ovaj, trudim se, baš se trudim. Imaš jako, jako dobrih slučajeva udomljavanja, stalno si u tim pričama, završavaju se najčešće lepo. Pa u suštini manje više sve imaju sretan završetak, naravno ima priča a, koje imaju... Uh, loš kraj. Uh, loš kraj ne sad zato što smo mi odustali od životinje, nego jednostavno bio loš ishod bolesti. Uh, u suštini su to redki slučajevi, a što se tiče lepih priča i happy endova, mislim, nisam zaslužna samo ja, zaslužni su uh, svi ljudi Novog Sada i vanjega s kojima radimo i s kojima imamo super saradnju i na koje možemo da se oslonimo u bilo koje doba, dana ili noći. Uh, puno ste udomili pasa u, u inostranstvo. Pa ne mogu sad reći ni to da je puno, ali radimo sa više udruženja na polju, radimo sa englezima, radimo sa fincima, sa italijanima, imamo čak jedno nemačko udruženje koje nam do duše samo pomaže financijski, radili smo sa belgijancima, mislim šta reći, u suštini ako... Ako oni doniraju i ako nam pomognu, nismo u obavezi da psa predamo njima. Jednostavno, prvenstvo imaju novosađani, ako pas kreće odavde, Srbi pa dalje svi ostali. Koji je put jednog psa od Novog Sada, pa na primjer do Italije ili do Belgije ili Nemačke, kako god? Pa u suštini procedura je sledeća, znači da pas mora ispuniti sve zakonske norme, mora, odnosno znači mora dobiti vakcinu zarazne bolesti i ako nije zakonski obavezna. Mora se očistiti od spolnih i unutrašnjih porazita. Naravno sve ovo pričam kad se završe terapije i kad se pas smatra zdravim nakon toga, znači nakon vakcinacije od besnila, čekamo da prođe mesec dana, zatim se psu uvadi krv, potražuje se znači titar u zavodu, pastarovom zavodu, Kad stignu ti rezultati čeka se tri meseca, onda idemo u veterinarsku inspekciju, tražimo odobrenje, to je sertifikat, konkretno evo za Sloveniju smo zadnji put radili i ovaj, tražili smo sertifikat kojim se dozvoljava da pas izađe bukvalno iz Srbije. Svećaš se kako smo se nas dve upoznali. Bilo je more onih slučajeva pasa od kojih su svi odustali. Svećaš li se one šart planinke koja je imala toliko krpelja koji su kao, kao mravi odjednom počeli u tvoje auto da izlaze? Joj, svećam se tog snimka i mislim da ga imam još uvek. Naravno, možemo ga ubaciti u emisiju. To je bila neka moja lična montaža. Priča sa happy endom, naravno. Shark uh, Planning je udomljeno u Nemačkoj ljudi su prezadovoljni i prosto pas ne može da se prepozna znači od prvog dana do evo sada ne kažem poslednjeg provedenog sa nama ali prosto pas ne može da se prepozna mislim da nećeš ne, uh, ne. <laughs> da nećeš verovati šta je se desilo uh, ti obično i tvoji prijatelji uh, vi birate iz prihvatilišta one najteže slučajeve zato što je njima najpotrebnija pomoć Pa u suštini ne samo iz prihvatilišta, nego i sa ulice gledamo da zbrinemo ono što smatramo najugroženijim. Znači najugroženiji su psi koji boluju od zaraznih bolesti, psi koji boluju od demodeksa, eventualno nekih oblika šugaraca, gljivica, ako slučajno udare na autom ili bilo šta što ukazuje da znači, on ne može sam da se izbori sa time na ulici što ne znači da nećemo skloniti ako imamo kapaciteta, što je do duše vrlo redko, da se skloni neki zdrav pas. Ti grupa entuzijasta koji ste okupljeni na ovom plemenitom zadatku funkcionišete jako dobro. Pa za sada to funkcioniše, evo već ušli smo u četvrtu godinu. Doduše u pitanju je naš četiri, mi smo napravili kao a, uh, da ka, ne kažem grupu građana, ali eto, naš četiri smo se odružili i to se sad zove na fejsu Free Fly. Na stranice su objavljeni mnogi psi uh, kojima se mi bavimo, koje smo skupili sa ulice, ima tu i udomljenih pasa i jednostavno i sad, posle 3-4 godine od udomljenja, pratimo i dalje njihove priče. Znači, ne odustajemo i nestaje priča tu kad pas ode u dom da se tu priča završava. Znači, naravno da pratimo udomitelje i svaki udomitelj u bilo kojem momentu da zaškripi za 5 godina, za 10 godina može da nas nazove, i da vrati svog psa. A da li se nekad desilo da su u domitelji, dobro, nezadovoljni ih nema, ali da su jako, jako odušeljeni da kažu da mi u Srbiji imamo najpametnije pse na svetu? Uh, pa u suštini dešavalo se. Dešavalo se, imali smo, kažem, dobru saradnju sa italijanima i sa slovencima i uh, englezi su čak ostavili, uh, u stvari naši psi su na engleze ostavili jako dobar utisak. Šta se dešava sa, sa, sa njima tamo? Ne samo da su omiljeni, imaju li neka zaduženja? Uh, pa u suštini imamo psa za kojeg sam ja, eto konkretno on je, to je ženka Labradora, udomljena je do duše u Beogradu, uh, ja sam za nju tražila neku organizaciju koja će dati poseban pečat, jel da eventualno tog psa poklonimo školi doktor Milan Petrović, međutim pošto takve organizacije u Srbiji nema i jednostavno pas nije prošao adekvatnu obuku, a, zvaničnu, iako je znao sve osnovne komande, ovaj, tog psa smo udomili u Beograd i mislim da i sad ima jednu terapeutsku ulogu, jer vlasnik psa boluje, nažalost, od raka i mislim da je to ovaj, prava stvar što je ono, baš u toj porodici. Ja znam da ti ne brojiš svoje uspehe, jako si skromna i uopšte se ne hvališ, ali da li možeš neki otprilike broj da kažeš pasa koje ste vas četiri udomile? Pa iskreno ne bi mogla ni otprilike da kažem. Nemo sad da kažem da se tu radi o sto ali zato što smo imali situacije i da se pokupe skotne kuje sa ulice, da se sterilišu, da se nažalost vraćaju na ulicu imali smo i mužjake da pokupimo, da se kastriraju, da se vraćaju na ulicu, imali smo da predamo nekom drugom udruženju, ako ima slučaj neke udomitelje, pa da su zainteresovani da preuzmu psa, tako da u suštini ne brojimo. Znači, bitno je samo da se nešto dešava i da još uvek to sve funkcioniše i da mi imamo i dalje onaj početnički entuzijazam i da ne odustajemo od toga. Ostalo je sve nebitno.